Dobrodošli u Srbiju, dobrodošli nam u Smederevo. Izuzetno nam je drago što se vidimo opet, što nastavljamo našu saradnju, nastavljamo tamo gde nas je prekinula korona i nadam se da u budućnosti nećemo više praviti ovolike vremenske razmake, nego da će ta saradnja biti u kontinuitetu na obostrano naše zadovoljstvo. Škola sarađuje naravno sa svim institucijama što se tiče i Evrope, ali nama je nekako uvek izuzetno zadovoljstvo kada sarađujemo sa tradicionalnim prijateljima. I tada spojimo stvarno nešto što nam je onako od srca drago i znamo da će biti obostrano korisno i očekujemo stvarno da u narednom periodu negde ta saradnja zaživi, bar na nekom početnom nivou, eto, da se dogovorimo na koji način bi mogli da uđemo konkretno u neku saradnju. Ja toliko ukratko, ovde su pored mene, naravno, moji pomoćnici, oni su asistenti, i kolega, mašinski inženjer Aleksandar, koji će vam ukratko predstaviti prezentaciju naše škole, eto, kako je nastala i koji su neki naši planovi za dalje rad i budućnost. Jako zahvaljujem direktoru Dejanu i profesora Lalići i svima što se učestvuje ovde na sastanku. Hvala vam. Ovo je dekan fakulteta humanističkih i društvenih nauka, gospodin Cunxin. Profesorka iz fakulteta društvenih, profesorka Dong Xuesong isto iz fakulteta humanističkih društvenih nauka. 我本人是工作在国际教育学院，但是呢，我也是文化学院的教授。Takođe, ona je dekanica iz Fakulteta za međunarodno obrazovanje, a takođe je profesorka iz Fakulteta humanističkih i društvenih nauka. Jako sam drago i zahvalna što drugi put dolazim u Smederevo. U 2019. godini, u decembru, ona je videla sa vama i sa profesorom Lalićom. Kada su oni bili, oni su posetili institut Pojasa i puta, samo što Lalići, profesor Lalići nije bio tu. Imamo WeChat grupu što je gospodin Lalić isto unutra, u grupi. Mi verujemo u sudbinu. Upoznavanje sa gospodinom Dejan i sa profesorom Lalići, također i sa gradom Smederevo, to je sudbina što je dovodila do toga. Danas, ovog puta smo došli da se sarađujemo sa školom iz Smedereva. Došli su dekani iz Fakulteta humanističkih i društvenih nauka, jer mi smo dobili jedan projekat od ministarstva. Na osnovu Pojasa i puta, kineski jezik plus inženjering, taj oblast, taj projekat se vezano za taj oblast. Takođe, između Kine i Srbije, Kine se odnose na Univerzitet Yanshan, a iz Srbije se odnose na vašu školu, Tehnička škola Smederevo. Ovaj projekat povezao Smederevska škola, vaša tehnička škola, Institut Pojasa i puta i Univerzitet Yanshan. Zato što je tehnička škola oblast vezana za tehniku, ovaj projekat uglavnom vezuje kineski jezik, tehnička, da kažem, obrazovanje i da ojačamo razumevanje između đaka, da oni više razumeju i kineski jezik i kineske tehnologije. Druga što mora da pominje jeste HBD, ovaj kompanija što je u Smederevo, imaju stratešku saradnju sa Univerzitetom Yanshan, takođe iz provencije HB. Ovo projekat jeste sa ciljom da se studenti, kada završe studiju tamo u Kini, da vraćaju u kompaniju da rade. Drugo jeste između tehnička škola i Univerziteta Yanshan, prošli put potpisivali sporazum baza izvora đake. Potpisivali ste u 2020. godini i zbog korona su prekinuto. Nadam se da ćemo sada nastaviti sa saradnjom.
Nadam se da će biti više đaka da žele da studiraju u Kini kod njih na fakultetu i imamo i tehnologiju, imamo i saobraćaj i neke oblasti. Treća saradnja jeste, želimo na osnovu saradnje da mi tražimo od ministarstva da otvaramo Konfučije časove kod vas. Na način, na primjer, da mi šaljemo nastavnika ili profesora da ovde predaju i jezik i za oblast tehnologije, odnosno jezika plus tehnologije i također da vidimo kako, kao što je profesor rekao, kako možemo da pomognemo oko mašinstvo, oko svega. I želimo da taj projekat bude državna, bude zvanično. Ukoliko ste zainteresovani za to, da li možete vi kao direktor škole da napišete jedan pismo, na osnovu toga oni bi to tražili od ministarstva da to bude zvanično. Imamo jedan prezentaciju na engleskom jeziku, sad ćemo da puštamo da vi saznajte više o univerzitetu Ješa. Srbija je sada sigurno najbolji prijatelj Kine u Evropi, ali sa druge strane i izlog kineske industrije i tehnologije u Evropi. Ja sam juče imao razgovor sa direktorom kineske železnice China Railway-a, koji gradi prugu do Subotice. Danas je veliki dan za Srbiju jer počinje testiranje te pruge. Ali zašto kažemo da je Srbija izlog kineske tehnologije u Evropi? Zato što to testiranje radi Deutsche Bahn. Nemačka železnica radi testiranje kineske pruge u Srbiji i zajedno svedočimo jednom istorijskom momentu. Prvi kilometar pruge koji je ikada u istoriji kineska kompanija napravila u Evropi se nalazi u Srbiji. I trenutno jedina brza pruga u istočnoj Evropi se nalazi u Srbiji. U tom celom ambijentu dva grada u Srbiji su izuzetno značajna za ovu saradnju, a to su Bor i Smederevo. Oporavak i razvoj industrije u gradu se poklapa sa 2016. godinom kada je predsednik Si obišao železaru u Smederevu i naš grad. A u sklopu saradnje je najpre u mehanizmu saradnje Kine i centralne istočne Evrope, a onda i pojasa i puta, predsednik Si naglasio potrebu kreiranja zajedničkih laboratorija, zajedničkih istraživanja, zajedničkih razvojnih centara. Mislim da kroz prizmu toga treba posmatrati i saradnju sa školom u Smederevu. I mislim da je tu veoma važna odrednica HBIS, ja sam direktora zvao juče, i najavio mu da ću da dođem sa željom da ručamo zajedno danas, međutim moram da se vratim, tako da ćemo to da odložimo. Tako da to su dve odrednice koje me vezuju, ja se zahvaljujem direktoru što me pozvao danas, iako je raspored gust, ova tehnička škola gde sam ja zapravo odrasao i gde sam naučio sve što danas znam, i železara u Smederevu koja me othranila, jer je moj otac 17 godina bio na rukovodećim pozicijama u železari. Da. A ceo radni vek je proveo u železari. 2019. godine sam kao direktor Instituta za pojas i put koji je osnovala Vlada Republike Srbije imao prilike da budem na sastanku sa predsednikom Sijem, da zaista zahvalim na tom mom životnom putu koji se nekako vezao za Kinu i smatram da još imamo puno prostora da izgradimo i dobre laboratorije, da obrazujemo što više dece, da napravimo razmene što više. Poslednjoj poseti, nedavno u maju, predsednik Si je predstavio 300 stipendija koje će dobiti studentska deca da studiraju u Kini. Ja se iskreno nadam i preporučit ćemo, pošto će institut biti vezan za selekciju te dece, da neka deca i na vašem univerzitetu studiraju. Ta deca su novi mostovi. I ta deca su novi mostovi koji treba da povežu vaš obrazovni sistem i naš obrazovni sistem.
to Srbija očekuje i mi se iskreno nadamo da će na krilima toga i saradnja sa tehničkom školom u Smederevu dobiti dimenziju da sledeći put kada dođete, a mi se nadamo da će to biti uskoro, vidite ovde i kineske đake i kinesku tehnologiju, a i da mi možemo, kako reče kolega, da pošaljemo decu, jer kogod je bio u Kini pa se vratio, donao je izuzetno lepe utiske.